jedan sat i 50 minuta tenisa u ovom drugom meču dana, petom u duelu između Srbije i Kazahstana. Viktor Trojicki je servisom koji je išao brzinom od 210 km na sat obezbedio sebi i Srbiji meč loptu. Gotovo je! Srbija je pobedila Kazahstan! Srbija ide u četvrtfinale ovogodišnjeg Davis Kupa. Ah, ko bi rekao da će to biti ovako napeto i teško? Na kraju, ipak očekivano, srpski tim je opravdao ulogu favorita u ovom meču, ali Kazahstanci još jednom potvrđuju sve ono što su zapravo radili prethodnih godina u svetskoj grupi, a to je da su vrlo, vrlo neugodan rival. I bili su takvi u Beogradu u dvorani Aleksandar Nikolić. U velikoj meri, zahvaljujući Mihajlu Kukuškinu, koji je dobio Trojickog, ozbiljno namučio Novaka Đokovića danas, naterao ga da igra 5 sati. Ali na kraju Viktor Trojicki, nakon što je Novak doneo izjednačujući poen za 2-2, možemo slobodno da kažemo, rutinski završava posao za manje od 2 sata u meču protiv Aleksandra Nedovjesova. Pa ne znam, ne mogu da kažem možda najbolji meč, ali važno je da sam ostao skoncentrisan tokom celog meča. Iskreno, krenuo sam stegnut jako, imao sam tremu u početku, jako je izgledalo sve onako da je išlo rutinski, nije baš bilo na terenu, ali odlučujući poen kad se igra uvek nije lako. Ja bih želeo da čestitam pre svega Noletu koji je izvukao neverovatan meč. Zaista, on je super heroj i ja ne znam više šta o njemu reći. Onako je izvukao onaj meč neverovatno. Pre svega njemu čestitam, zahvaljujem publici. E, dobro, dobar dan, dobrodošao u emisiju uz jutarnju kafu. I ja moram da kažem da sam baš srećan što današnji gosti su oni gosti o kojim smo često pričali, koje nikako da vidimo. To je ta naša mladost, to su ti naši đaci, odnosno srednjoškolci, još uvek ili tako, koji nas, kada god da odu, ljudi moji, ne samo evo Trojicki, Novak i ekipa sportista, nego imamo i tu snagu, žestoku snagu, gde god da odu, pregrš medalja, ovog puta je pala Moskva, ali nju nisu osvojili ni Nemci, ni Francuzi, ali vama čestitam pre svega tebi. Hvala. Ana Marija, da ne pogrešim, Nikoletić i Damjan, je tako? Da. Drugi razred, treći razred, matematičke škole, ovog puta je bila hemija. I posebno zadovoljstvo, gospodin Zoran Jakovljević, profesore, dobar dan, dobrodošli. I vi ste taj, ne volimo kad kažu krivac za nešto, Bože, uradi nešto fenomenalno, kažu onda krivac. Niste krivi ni za što, nego ste uradili pravu stvar izgleda i zaslužni ste za to da ste iskoristili sve blagodeti tehnološke svete u kome danas živimo, tako je, da biste nešto omogućili đacima pre svega, pa boga mi onda i roditeljima iz drugog plana. A i sebi kad pogledate profesorima. Naravno. O čemu se radi? Radi se o učenju na daljinu, to je pojam koji nije baš tako ni mlad, još do 19. veku u Australiji su koristili radio vezu da bi učenici koji nisu u mogućnosti da svaki dan prevaljuju desetine kilometara imali mogućnost da savladaju gradivo koje je potrebno da se završi tada verovatno samo osnovna škola. U međuvremenu razvojem tehnologije došlo je do drugog pojma, elektronsko učenje ili e-learning, da bi sad u novije vreme, nadam se i sa ovim našim konceptom, mogli da se vratimo izvornom nazivu učenja na daljinu, na engleskom je to distance learning, što su dva pojma koja se međusobno bore, a u istoj su, ista je namena da se izvrši transfer znanja na onoga koji želi da to znanje stekne. E sad, tačka zapeta, kako se kaže u školu, ili tačka zarez, šta vidite?
Tačka zapeta. Zapeta, da. Neko se javlja, imamo, gde je moj genij, evo ga, tu je, vidiš tamo ona lampica, to je izumeo Tesla. Znaš, a u primjeni u praksi Neša, to jest ja. Znači kako, kada se neko javi tamo u režiji, mi smo sprojeli jedan kabel, to je moj izum, i tamo oni pritisnu nešto i upali se šta? Sijelica. Da, a to nije obična sijelica, ona kaže neko čeka pored telefona. A ja kažem ko? Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja se javljam iz Slovenije, zovem se Stupar Šarife i pozdravila bi Novaka Đokovića i svaka mu čast na njegovoj moći i snagi. To nema nigdje. On je, samo ga klonirati moremo. Mm. To je, ne znam, pa puno malih Novaka da imamo. Najbolje na svijetu. Ja ga puno pozdravljam i čestitam Srbiji da je ušla u četvrtfinale. E, to je divno što ste zvali, draga gospođo, iz Slovenije. Kako je vrijeme u Sloveniji? A snijeg, kiša, nikako. Joj, ovdje, boga mi, kod nas u Beogradu, danas da kuca u drvo. Danas je lepo. Sunčano. Razvedrilo se, da. Nešto se rasplašio. Odbaš je lijepo, a ne da. Hvala vama puno što ste zvali. Hvala puno što ste zvali, a baš meni je drago što ste zvali zbog Novaka i zbog svih ovih naših mladih ljudi koji nevjerovatno ali šta rade u svetu, ali napravio sam neku paralelu. Oni s jedne strane, vi s druge strane, do duše, o njima se mnogo više priča. Mnogo je veći novac u igri i tako dalje i tako dalje. Ali sve jedno, vi ste s one druge strane koja je jednako važna, ako nije i važnije od toga. Ajmo malo da čujemo. Imaš prednost iz dva razloga. Prvo što si stari đak, a drugo što si dama. Kako si prepoznao u sebi tu želju, tu strast? Prepoznao se radi o želji i o tako nečemu. Da se baviš na školom, pre svega, edukacijom svojom sobstvenom, a konačno i taj poriv da se takmičiš, da osvojaš neka priznanja. Pa nekako sam od uvek bila ambiciozna i od samog, nikad nisam volila da idem u vrtić. Ja sam uvek htjela neki viši nivo, uvek sam čekala jedva da krenem u školu, posle da krenem u više razrede u srednju školu. Od uvek me je privlačilo nekako da dosegnem neki viši nivo i neko više znanje. I onda čim sam vidjela, čim se susretem s nekom novom oblašću, ona me zainteresuje, imam veliku želju da se bavim s time. Čekaj, u okviru matematičke gimnazije, pretpostavljam, imate i predmet koji se zove hemija, jel? Imamo. Pa dobro, naravno, ali to je sve lijepo u jednoj rečenici što si rekla. Međutim, ajde malo da zarazimo, da inficiramo i ovu drugu decu, da malo prenesemo to tvoju, eto to što si rekla, želju, da čim otkriš neku drugu, neku novu oblast, želiš da je osvojiš. Je li to išlo na uštrb nečemu drugom, igranju sa drugaricama, četovanju, surfovanju, ne znam ja šta sve, od izlascima? Pa mi se svime bavimo, tako da to je nekako kod mene malo odvojeno, imamo onako deo sa druženjem i sve. Mi smo, samo što mene posebno interesuju nauke, ali ja mislim svaka nauka je lepa na svoj način i svako se može pronaći u makar jednoj. Samo treba da ima nekoga ko će da mu to znanje na lep način predstavi. Ali tebi onda hemija, ono što tebe baš čini srećno? Da. Šta tu možemo, šta je ostalo u tome što bi trebalo da ti osvojiš da bi dobila Nobelovu nagradu? Ajde, to je malo možda na šalji način pitam, ali koliko je toga neistraženo kad je hemija u pitanju? Hemija je prilično istražena u odnosu na neke druge nauke, poput, na primjer, astronomije, ali i dalje je dosta toga postoji nepoznato. Tu su većinom neka biološka istraživanja i kombinovanje hemije i biologije. Da, ili i nauka o materijalima. I sada društvo ima konstantnu potrebu za što kvalitetnijim materijalima bolje osobine, a tu nastupa hemija. Dosta. Šta kažete, profesor? Pa mislim da ljubav je u osnovi najvažnija. Kao što smo čuli sad od Ana Marije, znači nađe se vremena i za druge stvari, ali ono što se najviše voli, to se najviše i radi. Dobro, sad ćemo s tobom da popričamo, samo opet sjeti sjedičica. Ti najbolje vidiš, javi kad upali. Neko je pored telefona, izvolite. Halo. Vi ste na vezi, tu ste, u programu ste, niste u programu. Aj sad ti, kaži sad iz tvojeg ugla ovako. Dečko, jel se baviš nekim sportom? Pa trenutno ne, ali trenirao sam. Šta? Pa aikido, plivanje, jedno vreme sam išao na ples i tako je. Pa generalno sve. Gori nam lampice.
Gori, bravo, ja gledam kako, čemu pričati. Gori lampica znači halo, izvolite. Kako super snima. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje, pozdrav za Ana Mariju i ostale goste. Uh-huh. Prvo za nju, pa onda za ostale. To sam ja rekao. Eto, dobro, lepo, lepo. Košović. Evo ovako, jedna poruka za sve nas. Ana Marija i njeni drugari su pravi heroji. Oni su veći heroji od sportista. Lepi su sportisti, lepo je to. Međutim, bez nauke nam nema napred. Uh-huh. Super kad mi gledamo, juče sedimo, Novak pobeđuje Trojitski, lepo je to, razgali nam dušu. Ali nesmislili epohalno nešto, neka Ana Marija ili neki Otto von Burg ili neko od njihovih kolega, nema ni nama, ni nama ni svetu nema napred. Znate, jel se slažete sa mnom? Pitate mene? Naravno vas. Pa ja ne da se slažem, ja sam ih molio da dođu. E, odlično, baš. I oni njih su pustili, jedno su ih pustili sa časa da dođu. Eto, ne, pustili su oni njih, pustili bi oni njih svaki pustili dan. A pustili su ih kad sad kuko tamo. Pazite, možete ih zvati bar jednom mesečno, neka dođu da se pa priča tu. Evo, da vide se deca da je lepo i učiti, a ne samo pikati loptice i šutirati, trčati u besovislo, u čavrnčiju, što bi rekla moja pokojna prababa. Šta oni let trče za loptom, kaže koja je to, kaže cilj, kaže kakva je to korist od toga, znate. Velika. E, pozdrav za vaše mlade goste i bravo, samo napred. Kad čujemo, jednom prilikom smo osvojili čudo zlatnih medalja iz matematike. To je bilo neverovatno, isti dan kad je jedan naš teniser osvojio nekakav turnir. A vidite ovo pododara. 11 minuta je u prvom dnevniku bilo o teniseru, a 40 sekundi o tim matematičarima. Dovoljno. Prema tome, nije, dobro, ako je vama dovoljno, ja mislim da nije. Ja pa, mislim da nije. Ja se šalim sa vama, odakle zovete? Iz Beograda, naravno ne. Dobro, pa ne mogu sve da zapamtim ja. 200.000 prosječno gleda ovaj program. Ljudi. A ne znamo kad je dijaspora u pitanju koliko. Dakle, hvala puno, a zapamtio sam pola. 100.000 sam ih popamtio, 100%. Dobro, pišem ja BGD, vodim evidenciju. E, aj sad ti. Izvoli. Isto pitanje, ista meta, isto sve. Krenuli smo malo, pričamo o sportu. Evo, čuješ kako čovjek razmišlja. Da li, kako je tvoje mišljenje, da li su ti drugi mladi ljudi zvani sportisti ili ajmo muzičari su u istoj kategoriji da i vi, mladi, talentovani, tako da. Gde se vi nalazite, da li se osjećate zapostavljeni, iskreno mi recite? Pa, dosta je fokus na sportistima, ali mislim da prosto tek se otkrivaju mladi talenti u Srbiji, sad je u poslednje vreme dosta medalja i ljudi iz matematičke gimnazije, iz drugih škola, u poslednje vreme je baš intenzivirano, pa verujem da će da se više pažnje bude i na nauci i na istraživanju. Recimo, kako izgleda tvoj dan? Jedan prosječan tvoj dan. Kako to izgleda? Koliko provodiš za knjigu, koliko provodiš u nekim drugim aktivnostima kada je škola u pitanju, ajde da kažem vežbama, eksperimentima, kad je hemija u pitanju, vjerojatno toga ima dosta. Koliko provodiš možda eto sa drugarima igrajući loptu, ili spavajući sa nekim vrstom rekreativnom sportu, ozbiljno te pitam. Ajde malo nam o tome priči. Znaš, kažem i sa istim ciljem. Aha. Dakle, lepo je baviti se sportom, sve smo to lepo čuli i ovog našeg drugara koji se javio iz Beograda, gledalca, ali nekako mi se čini sve to lepo i krasno, ali možda je zaista upravo, možda je sve ovo mnogo važno. Pa, da. Dakle, kad se vratim iz škole, sad zavisi od dana do dana, naravno, ali... Pa ja sam rekao prosječan. Da, pa... Ne znam, sigurno jedno... Koliko? 3 sata sigurno. Vežba, zadaci. Mislim, to ne mora bude striktno učenje, može da bude čitanje, na primjer, na internetu. Učini mi se nešto interesantno što sam čuo ili pa se pogleda na internetu, ne znam, neko jedinjenje, neka reakcija, neko novo istraživanje, ne mora čak ni striktno hemija da bude. Zanimljivo je da se pročita, na primjer, i šta neka najnovije istraživanje iz psihologije, na primjer. To te sve zanima, da? Pa zanimljivo je svašta se svakog dana otkriva. Često pričaju kao da je znanje kao balon i što više znamo, to ima više da se otkrije, više... A pa ako prsne? Ne vrlo da će ikada. Nema šanse, da. Ljudski mozak, to je posebna oblast.
Tu se neke biohemijske reakcije događaju, munje, svetlosti, pršti tamo u mozgu, kažu samo tako, light show non stop. Sad ćemo malo da pitamo ono što je važno, kako da olakšamo onim đacima, onim roditeljima koji silno vreme i silno imaju strašno velike glavobolje, kako da recimo reše problem upisa u srednju školu. Da. Ili srednje možda, je to i fakultet, za, tako je. E, ajmo da pričamo, kako ste uopšte, krenuli ste malo o tome? Da, pa ja sam u obrazovanju prvo 10 godina. Proveli ste Da, radići u Tesli elektroničkoj školi, Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja i tu sam imao prilike izvodim projekte. ETŠ Nikola Tesla. Imao sam priliku da izvodim projekte koje imaju veze sa ovim sad što se radi i da stičem tu osnovna iskustva. Od 2011. otprilike ideja mi se pojavila da spojim te moderne tehnologije i sa tom metodom učenja na daljinu, odnosno mogućnošću da se od kuće ili bilo odakle pristupi nekom znanju, nekom materijalu. Da poveže sad i s ovom pričom, od malo pre, Novak Đoković je veliko ime, ali njega je pronašla jedna nastavnica, odnosno trener Jelena Genčić. I radila je dosta s njim, prepoznala talenat, ali mu je pokazala i put kojim treba da ide i poslala ga kod sljedećeg trenera. Tako da, ono što je bila ideja osnovna, da na našem portalu probamo da dođemo do najboljih profesora do kojih možemo da dođemo i da oni prezentiraju ta znanja. Imao sam sreće da poznajem lično Srđana Ognjanovića, on je nastavnik matematičke gimnazije više od 30 godina i on je imao sličnu ideju sa svoje strane, tražio je nekoga ko će da mu to obezbedi. Dobro. Ja sa ekipom ljudi koje sam poznavao iz obrazovnog sistema sam uspio napravim tim takav da da možemo sve to da omogućimo. I 2014. pre dve godine smo startovali sa matematikom, srpskim i uspeli smo dosta brzo napravimo i svih drugih 5 predmeta, tako da imamo kompletnu ponudu za prijemni za srednje škole. Pri čemu smo se potrudili da damo što je moguće nižu cenu u smislu da što više roditelja može to da obezbedi svoje deci i da bude... Pa dobro, nešto mora da se malo uloži, ali to je zaista minimum, jel da? Pa nisu veliki novci, pa cene mogu da se vidjeti. To je neki 500 dinara, jel pa? Pa to je 500 dinara po predmetu za mjesec dana korištenja. Znači... Pa sada, dragi roditelji, da saberite se koliko košta jedan čas samo. Da. Pa jeste. Ali ajmo sad ovako, ajmo da pogledamo broj 2. Broj, da, kasnije ćemo pogledamo, nisi džabe stala sličnica, nemoj da se sikiraš. Dakle, učenje na daljinu, promo, da pogledamo, da se informišemo kako ste i to osmislili i reći ćemo poslije ko vam je to osmislio. Nije loše. Hoće. Zaista dobro izgleda. Broj 2. Ovo je Marko, 8. razred. I pored toga što mu juče Milica nije lajkovala status, što je izgubio na fudbalu posle škole i što je zabokeca iz istorije, postoji jedan veći problem koji ga muči. Prijemni se bliži, roditelji ga pritiskaju, nastavnici samo o tome pričaju, a on nema pojma odakle da počne. Privatni profesor Mate je stariji čovjek i pomalo zaboravan. U školi su organizovani pripremni časovi, ali je teško išta pratiti kad Milica sedi ispred njega. A juriti čitavo gradivo po knjigama za 5., 6., 7. i 8. razred, haos. Prijemni je za 2 mjeseca, a svaki bod je bitan. On zaista želi da upiše tu srednju. Ovo je Jovana, Markova komšinica. Ona uopšte nije zabrinuta zbog prijemnog. Ona ne ide na privatne časove i ne ostaje posle nastave u školi, već se prijavila na sajt Učenje na daljinu. Prijemni sprema preko kompa, ponavlja sa ortakinjama na odmoru, a preko tableta vikendom rešava probne testove. Jovana ima srpski, matematiku i kombinovane testove sve na jednom mestu od nasmejanih profesora koji su tu da je pomognu. Njih može koliko god puta želi da vrati na početak, ako je nešto nije jasno, ili da pauzira i nastavi kasnije, a svo gradivo su je smanjili samo na ono neophodno za prijemni. Također, može da bira gde će i kada spremati prijemni. A sve što je potrebno je pristup internetu. Srećan po Marka, Jovana mu je otkrila kako je lako spremati se za prijemni. I sada svaki dan zajedno uče. Zahvaljujući učenju na daljinu, Marko više nema problem sa prijemnim. A ni sa Milicom. Učenje na daljinu. Manje se muči, na daljinu uči. Kako vi gledate na ovo? Dakle,
kad se rodi dete praktično već je za računarom, ne zna da kaže mama, ali zna da tamo klikće. Kako? Nikom nije jasno. To je neki biočip se... I o tome možda priča. I to je bijela hemija. Tu je negde. E, ajmo sad, kako gledate vi na ovu mogućnost i da li ste ikada bili u takvoj nekoj situaciji da, recimo, učite zajedno, ne ova, na ovaj način, nešto slično, recimo, da vas dvoje se čujete, vidite, sad je sve to moguće i da zajedno radite bez obzira gde je ko. Neko može da bude tamo, neko ovamo i da budete zajedno i da radite nešto. Pa zapravo mi smo se tako ispremali za cijelo ovo naše takmičenje, pošto je trebala naša ekipa da reši pre odlaska u Moskvu sve zadatke i mi smo morali sami da se organizujemo. Sad nismo mogli stalno da se viđamo, plus dva člana našeg tima uopšte ni ne žive u Beogradu i onda su preko vikenda su ili u Šapcu ili u Užicu. Tako da mi smo se tako ili čuli preko Skype-a ili smo se dopisivali telefonom, tako da mi smo tako i sklopili većinu naših rešenja na taj način. Da, ja mislim da je stvarno bez te komunikacije stvarno bilo teško da bismo mi što uradili. Mislim da je ovo odlična stvar, učenje na daljinu, da bi nama značilo da smo i nekad pre imali, na primjer, nekoga ko će da nam objasni, zato što je uvijek je drugačije kada imate tekst koji vam objašnjava nešto i osobu koja će da vam objasni. Uvijek je mnogo bolje kada imate taj ljudski kontakt da vam neko objasni neki pojam ili nešto. Taj ljudski kontakt može da se ostvari na sljedeći način. Odmah ćemo da pogledamo prvi deo sad onog promotivnog filma koji govori kako to funkcioniše, kako to radi. I sad vas molim za malo pažnje i nas ovde sve u studio, mada vi vjerojatno to znate, vi znate sigurno, ali vi ne znate. Ne znam, nisam ja nije znao do juče dok nisam krenuo se pripremio za ovu emisiju. Prvi deo promo filmu učinjen na daljinu, profesori demonstriraju kako to funkcioniše na daljinu. Dakle, broj 3. Punom snagom. Vaši konsultanti su ujedno i stručnjaci koji su učestvovali u izradi standarda za kraj osnovnog obrazovanja, na osnovu kojih se pripremaju završni testovi. Srđan Ognjanović, profesor matematike i direktor matematičke gimnazije u Beogradu. Nada Kirovski, profesor srpskog jezika, dugogodišnji saradnik ministarstva na pripremi završnih testova. I drugi provereni pedagozi. Eko najizgodnije i najpraktičnije da ga rešavamo grafički. Šta to znači? Nacrtat ćemo grafik funkcije apsolutna vrednost od x na kvadrat minus 2x minus 3. To će biti... Rekli smo da glagolski oblici mogu da budu lični i nelični. Neličan je sam oblik glagola pevati iz kog ne vidite lice. Pevati. List je vegetativni organ biljke koji se sastoji od liske i lisne drške. Ukoliko ima i lisku i lisnu dršku, kažemo da je potpun. Međutim, postoji... Osmansko carstvo. Najveća i najmoćnija država s početka novog veka. Svoju moć zasnivala je na sjajnom državnom uređenju, odnosno snažnoj centralnoj vlasti sultana. Ja ću pevati, vi uopšte ne osjećate pojedinačno da je ovo neki glagol hteti, nego sve zajedno osjećate kao futur. Glagol hteti koristimo kao pomoćni kada kažemo njegov prezent, njegovo sadašnje vreme, ja hoću. Evropa ima najveću razuđenost obala od svih kontinenta. Analizirat ćemo razuđenost njenih obala, odnosno njene severne, zapadne i južne obale, pomoću karte. Prvo posmatra. Sada nešto kratko reći o zakonu spojenih sudova. Kad imamo neki sistem međusobno povezanih sudova, znači nevezano kakav je oblik sudova, tečnost koja se sipa u njih, u svakom od sudova popeće se do istog nivoa. To pravilo. Svetska ratišta u Drugom svetskom ratu 1943. i 1945. godine predstavljaju zapravo završne operacije i već se pokazuje slabost Nemačke. 1943. godine Nemci su poraženi na istočnom frontu. Kada je H manje od 2R sa koren iz 3, izvod je pozitivan. Kada je H veće od 2R sa koren iz 3, to očigledno izvod je negativan. Dakle, funkcija V za H manje od 2R sa koren. Aldehidi i ketoni takođe predstavljaju, ajde da kažemo, jednu grupu organskih jedinjenja koja pripadaju organskim jedinjenjima sa kiseonikom. To je Ivana, da ona ih je vodila zajedno sa koleginicom u Moskvu.
i nije mogao doći danas. Ajde samo još malo da ovome, da. Dok je sveža ovako informacija koju smo upravo gledali, pojasnite nam malo kako to funkcioniše. I ja sam vas pitao i rekli ste odmah da može, znači da se kad nešto, ne može nekom da promakne nešto, možemo da se vratimo koliko god treba i da se ponovo čuje, vidi. Da, pa radi se o videotehnologiji, znači znaju svi na YouTube-u su snimci koje mogu da zaustave, vrate i tako dalje. Mi nismo na YouTube-u jer ne možemo, da, jer već naplaćujemo to i držimo to na serveru jednom udaljenom sve te materijale i potrebno je doći na sajt učenjenadaljinu.com, registrovati se i ulogovati, to sva deca znaju, to onda može, ali je potrebno roditelji da plate za aktiviranje naloga. Znači kad se ubaci u korpu ono što se želi, potrebno je da bi se dobio taj pristup od 30 dana ili imamo varijantu i do ispita da su još niže cene posmatrano na mjesečnom nivou. Zato što ima 3 mjeseca još do kraja, znači imamo i ponudu u kojom još smanjujemo to. I onog trenutka kad dobiju pristup, oni mogu da pristupe svim lekcijama neophodnim da se dobro pripreme za prijemni, pri čemu imamo i testove koji su dovoljno interaktivni, znači može da se klikom dobije simulacija kompletnog testa iz matematike 20 zadataka, iz srpskog 20 i kombinovani test, to smo izbacili pre neki dan, znači da može da klikom dobije tih 20 pitanja, da ih rešava i onda da vidi tačno na kojem je nivou u ovom trenutku. Da vidi gde se nalazi. I trebamo i sljedeći korak, nadamo se da će u sljedećih mjesec dana biti to gotovo, da kad nije tačan odgovor, da mogu odmah da kliknu direktno da idu na taj video koji je referentni u odnosu na to pitanje. Da bi olakšali metodologiju pripreme. Ovako bi deca morala prvo da pregledaju sve, pa onda da se testiraju. Ovako mogu da rade paralelno. Moći će da rade, nadam se, već do 1. aprila da ćemo imati. To znači oni koji su već uplatili taj paket, oni će to dobiti, jednostavno stalno se ažurira ono što neka poboljšanja se automatski pojavljuju u sistemu. Sada nas, vi ćete, profesore, da ostanete tu, nema mesta u ovoj, jedan trosed. Dobro. Trosed koji leti u Moskvu u ovom trenutku. Važno. I letimo u Moskvu. Ako mogu samo još da pomenem da je Ivana Vuković, koja predaje hemiju kod nas, ovo je upravo vodila... Ova posljednja gospođa koju smo slušali. Jeste, Đakić, i nije mogla danas da dođe jer ima nastavu svaki dan do 12 sati. Opravdano. Moram zapišati. Da, važno. Ajmo u Moskvu. Kako ste to doživjeli? E, ajmo, možemo i da gledamo slide show i da pričamo. Naravno, sad ide slide show, kad je slide show, onda možemo da pričamo odavde iz studija, broj 1, pa ćemo malo da gledamo sličice. Ne vezano za slike, slike su slike, ali želim da čujem vaše iskustvo. Oboje ste bili tako. Evo, i muzika mi... Dobro, naravno, pa moram. Ajde da čujemo tebe, šta kažeš? Kako je bilo? Koliko ste dugo bili? 6 dana. Si ti tako jednako oduševljen? Jesam, ne, Moskva je prelepa, stvarno mi je drago da se baš tamo održavalo takmičenje. Dobro, si malo gledao tu neke lepote prirodne Moskve i nekude da se vidi. Šta je smiješno sebe? Evo gledamo ove crkve, katedrale, odnosno pravoslavne zdanja. Gde je Ermitaž, znači? Da. Nismo ga vidjeli. Niste mogli zato što je u Leningradu, no to nije sad bilo. Ali gledamo sad. Šalim se malo, pa dobro, u tim godinama da neke lepote prirodne ne bi trebalo da ti promaknu. Ali gledalo samo to takmičenje. Koliko ste osjetili neku jaku konkurenciju od toga? Jesmo. Je bilo to žesto? Bilo je. Nama je bilo nezgodno zato što smo bili jedina ekipa koja nije pričala na ruskom i mi smo bili jedini koji smo imali prevodilaca. Tako da nismo mogli da razumemo, na primjer, tokom opšte diskusije ili nečega, da šta pričaju ostale ekipe, zato što je prevodilac mogla da radi samo sa jednom osobom. Ali snalazili smo se. Je tako? Da. Ti zadaci kakvi su bili teže od ovih koje ste navikli ovdje? Pa, pre svega... I na koji način to funkcionisalo? To je neki testovi ili kako to izgleda? Ne. Šta se događalo konkretno ovdje? Dobili smo prvo 16 zadataka, 16? Da. Da. Koji nisu klasični zadaci u smislu računanja, nego više da se nađe neko rješenje. Može imati različitih rješenja, ne postoji samo jedno. Oni su od nas tražili da što ono, bolje nađemo rješenje. Trebalo znači i kreativnosti da se prosto nađe, osmisli. Jel možeš nama smrtnicima, običnim laicima da pojasniš, da nam daš primjer? Ja mislim da shvatam da bismo napravili ovu čašu, mogu da duvam
ovako staklo, mogu na onako, mogu da koristim ovu tehnologiju, onu tehnologiju, da. Dođem do ovog proizvoda. Da. I onda oni gledaju i kažu, kako ste to, banalizujem stvari ili kako? Od prilike na tom nivou s tim što bi trebalo da mi tu čašu odnesemo iz svemir i da on ide tamo, pošto je tema našeg, te takmičenja ove godine bila hemija u kosmosu. Sjajno. I kakva je ta hemija u kosmosu? Šta ste? Mnogo drugačije od ove na Zemlji. A zašto? Drugačiji su uslovi, negde nema atmosfere, imamo nizak pritisak, niske temperature, negde su mnogo visoke, tako da skroz je drugačije. E, kosmos je potpuno drugačiji od mene, ja imam visok pritisak. Ušto ste mi slatki, ozbiljno kažem. Dragi gledalci, Din Delin, svetite vi, meni ne svetite, jer ali vi ste se ovako zabrintali od njih i slušati kako su pametni, kako lepo pričaju i duhoviti pre svega. Njega pokušam nešto malo da ga zacrvenim, ali teško im ide. Pa dobro, još i možda da uspijem do kraja ove emisije. I onda idemo dovde. E, uff! Težak je. Boga mi, slobodna procena, barem 2,5 kilo. Tako nekako. Pogledajte ovo priznanje, a ovde piše, šta piše? Drugi međuregionalni hemijski turnir. Dakle, kad pogledate, neko igra tenis, neko igra vaterpolo, i tu smo strašno jaki, odbojka, sve to, a neko se na ovom terenu, koji jednako, možda još mnogo teži, bori za ovakva odličja, koja predstavljaju ono za što smo svi ponosni, za što bi trebalo svi da budemo ponosni, i zbog čega bi trebalo da vas ima mnogo više u medijima, da propagirate ovu priču, da bi i druga deca mogla da krenu i vašim stopama, da ne razmišljaju samo o nekoj lagano i brzo i zaradi s nekoj slavi tog tipa. Jer pazite, sve što vi danas radite, sve što ste radili i što ćete raditi, strašno je važno, pre svega za vas, ali kad pogledate da ono drugačije, za sve nas koji živimo u ovoj zemlji. S tim u vezi ide često ona pitanja, imate li dovoljno uslova da se bavite naukom u Srbiji, u Beogradu? Pa sve zavisi od nauke. Naprimer, za hemiju su konkretno potrebne određene hemikalije, supstance, neke laboratorije. Sad, one postoje, ali potrebno je obezbediti finansiranje da se nabave sve što je potrebno za neke istraživanja. Mi imamo vrlo kvalitetan kadar i na fakultetu i dobije se veliko teorijsko znanje, ali nažalost ne mogu studenti da ga primene u praksi često. Koliko imate često upravo tu praksu? Koliko ste u prilici da eksperimentišete, da radite, da stvarate? Mi u školi imamo prilike, u uslovima koje imamo u školi, u laboratoriji, imamo dodatne nastave često, tako da što se toga tiče imamo dosta eksperimentalnog, a također smo, Ana Marija i ja, članovi Petnice, istraživačke stanice Petnice, i tamo stvarno imamo fantastične uslove i što se tiče predavača i što se tiče, baš što se tiče laboratorije. Tamo imamo bolje uslove nego većina studenata u cijeloj Srbiji. Radimo sa modernijom aparaturom. Tako da imamo sreće što smo bili tamo da pokupimo to iskustvo. Da se dočekao neko kad ste se vratili iz odmora pitanje iz Moskva? Da, imali smo drugare da nas čekaju. Je li dočekao neko ovako, mislim da se skupio narod neki da... Kažu, bravo, deca, evo, čuli smo, su imali prilike da čuju to negde ili ovako tek mi? Pa Ivana Vuković je bila na drugom dnevniku RTS-a povodom toga, tako da je ispraćeno medijski, nije možda koliko bi se to pratilo da je nešto drugo u pitanju danima i u svim novinama, ali na javnom servisu je bilo. Trebalo da se dogodi onaj balkon koji se nije dogodio? Pa to su sad već druga pitanja. Šta vi kažete, zašto je to tako? Što ne bi ova država malo... Pa da se razumemo, moje mišljenje. Ajde, pa naravno vaš. Pa sport je kod nas biznis, između ostalog, i mi proizvodimo sportiste vrhunske koji se dobro prodaju u inostranstvu i neko od toga zarađuje. Nažalost, mislim da sa stručnjacima je totalno drugačija i možda i pogrešna priča, obrazovanje besplatno u Srbiji. I dostupni su i vrhunski nastavnici kroz osnovnu srednju školu, kroz fakultete. I vrlo često se naši stručnjaci, kao što su budući Ana Marija i Damjan, vrlo rano ih primete i čekaju samo kada da ih vrbuju. Tako da mi tu imamo odliv na neki način finansijski, jer nema transfera. Ali bilo bi
po meni vrlo... Čekajte, čekajte, ali ova naša zemlja ulaže u... Pa o tome i pričam, znači da, pa ulože je novac. Kao što klub zna da naplati, kad, ako trenira to dete od 8. do 15. godine... Pa informirano dete, naučeno dete, preuzmu i tamo... Pa posle... čak i mi naplaćaju to nešto, dok treniraju, ne, oni koji su bolji njima prestanu da naplaćaju, ali na kraju naplaćaju to nekad, to i milijonski iznosi kad se dolazi do situacije da prodaju to dete, bukvalno prodaju sledećoj firmi, odnosno sledećem fudbalskom klubu koji je svetskog nivoa. A isto se događa i sa našim budućim stručnjacima. S tim što niko ne zarađuje od toga, osim ti stručnjaci naši, oni imaju dobre plate sutra negde u nekom sistemu, pri tome donoseći ogroman profit svojim znanjem negde u inostranstvu. Priča o Mihajlu Pupinu je baš takva. Da. S tim što je on krenuo iz Idvora sa 14 godina, put Amerike, bez dinara, ima 5 centi, dinara nije nosio, a šanse. Sa 5 centi i tamo je napravio ogromno bogatstvo, ali rekao, nisam otišao da bi zaradio pare, nego sam, kaže, znanjem stekao, uz pomoć znanja stekao imanje, i onda se to donirao Srbiji, to znate. Ajde sad za vas jedno ozbiljno pitanje. Priču o Nikoli Tesli, priču o Mihajlu Pupinu, Milevi Einstein, ako hoćete. Koliko su njima to predviđene te porcije tog znanja tokom školovanja, koliko su oni znaju tu te priče, fascinantne priče vezane za naše. Koliko su i prezentirati? Koliko je to ušlo? Zašto je, ajde, konkretno vas pitam, zašto je priča o Mihajlu Pupinu skrajnuta totalno i stavljena pod tepih? O Tesli još i nije, a o Mihajlu Pupinu baš jeste. O Milevi Einsteinu, ja ne znam, samo znamo da je ona bila taj genije koja je stavila za svog supruga, koja je pokupio svu slavu. Šta vi kažete? Hoćete li da se potrudite da ispravljamo to neko nepravdu? Pa to treba da se potrudite. Ja sam sad izašao iz sistema. Ne možete to, nije to opravdanjima. Jok, pustite to. Izašli, ja nisam nikad bio u sistemu pa se borim. Koliko god mogu, verujte. Da. Evo, bila mi tu koliko. Pa može, sigurno može dosta da se uradi. Čak i Tesla, pitanje je koliko se u svetu zna da je on Srbin. Zna se da je iz Hrvatske, poreklom, i Hrvati ga svojataju. Ali činjenica je da je on otišao ne samo trbuhom za kruhom, nego je otišao i za znanjem i za mogućnošću da to svoje znanje realizuje, da ostvari svoju kreativnost do kraja. Sad s ovim sistemom učenja na daljinu mislim da se stvari menjaju ne po pitanju što mi radimo samo, nego mislim da je dostupnije mnogo sadržaja svetskih za nešto manje novca. Čak je Bill Gates predvideo da će biti dovoljno 2000 evra da kompletan fakultet da se završi od kuće. Ne znam da li je takva situacija već sada nastupila, ali sigurno je da može da se studira na daljinu, kao što može i da se uči na daljinu, što mislim da i mi polako dokazujemo s našim portalom učenjadaljinu.com, gde očekujem da će deca doći već u 8. razredu ili u 4. godini srednje škole, ali ćemo imati stalno neku ponudu zanimljivu za dalji razvoj. A pokušat ćemo i da malo dodat ćemo kao sadržaje biografije Tesle, Pupina, Mileve. Otvorit ćemo jednu stranicu namenjenu za to. Znate da je Pupin učio na daljinu? Od Idvora do Kolumbija univerziteta, ne znam koliko desetina, odnosno preko 10.000 km. On se uputio da bi tamo naučio nešto. Sad pričamo, pravimo neke paralele. Vidite koliko ste im olakšali život. Oni sada uz pomoć dva klika mogu da uđu u bilo koju priču, u bilo koju sferu naučnu i da je od pravih stručnjaka doživio ono što je on morao da ode na toliki put kao 14-godišnjaka. Izvinite što pravim ove paralele. Morali bi to da znate da biste znali koliko je taj poriv, ta želja, ta strast da znanje velika bila kod određenih ljudi. Pretpostavljam da je kod vas slična priča. S tim što vi ne morate da grlite dimnjak od parobroda 3 meseca koliko traje putovanja da biste preživjeli, jer tako se greje. Ne znam koliko znate tu priču. Pa znamo, izvodili su nas na izložbu o Mihajlu Pupinu, pričali su nam često o njemu. Ali to nije ušlo u neko obavezno štivo kada je školovanje u pitanju. Ja mislim da bi moralo da bude. Ne samo to, ne ukažem mnoge druge stvari. Pa hajde da malo, barem vi uradite nešto u tom smislu. Pa mi možemo svakako. Vi možete. I može i ministarstvo. Može se kad se hoće se. Šalim se da. Ajmo drugi deo filma. Broj 4, on traje 3,5 minuta. Da vidimo na primjeru kako to izgleda, pa ćemo onda još malo da pričamo o svemu tome. I pričat ćemo što je sve sada pred vama. Dakle, pored ugljenika i vodonika, oni u svom sastavu sadrže i kiseonik. Druga polovina 19. veka u Evropi započinje jednim važnim pitanjem koje je u istoriji poznato kao istočno pitanje. Istočno pitanje možete pratiti kroz
krizu Krimskog rata. Reči kao imenice, dakle Mađarska, Češka, Poljska, su reči nastale pretvaranjem od prideva i osamostalile su se u druge vrste reči. Recimo, kod glagola takođe, kod trpnog ili radnog glagolskog prideva. Što se najveći broj informacije iz spoljašnje sredine dobijamo preko čula vida, odnosno preko očiju. Pomoćni delovi oka su kapci, trepavice. Severna Amerika izlazi na tri okeana. Severni ledeni, Atlantski i Veliki ili Tihi okean ili Pacifik. Data je kružnica x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 169. Iz ove jednačine jasno je da je centar te kružnice koreniti početak, a poluprečnik je koren iz 169, odnosno 13. To je recimo ovako neka kružnica. To su ugljovodonici koji imaju zapravo aromatičan prsten. A aromatičan prsten podrazumeva postojanje šestougaonog prstena. Mi smo zapravo dobili aromatično jedinjenje, odnosno dobili smo prvog predstavnika arena, odnosno aromatičnih ugljovodonika. Posle Prvog svetskog rata stvorena je nova država. Zvaćemo je generalno Kraljevina Jugoslavija, mada je ona imala više naziva kraljevstvo. Dakle, svršen sesti, onda nekako recite u sebi kad ja, pa da se završi ovako, kad ja to uradim, kad ja sednem, i dalje znate, ti sedneš, on sedne. Oše ako se osnova završava na suglasnik. Sad kad ja vama dam ovaj gotov oblik mišljah, vi znate sami dalje, ti mišljaš, on mišljaše, mišlja smo, mišlja ste mišljahu. Peti reproduktivni organ. Osnovni delovi cveta su cvetna drška, je. Zatim jedno proširenje koje se zove cvetna loža. Valjka, lopte. Pa evo da se ukratko samo podsjetimo najznačajnijih formula koje se odnose na površine i zapremine pomenutih dela. Prizma ima dve podudarne osnove, zato je površina prizme 2b plus m. E sad, zavisno od osnove, h je visina. Ako već postoji ta paralela pi, a zapremine lopte je 4/3 r na treći puta pi. Interval terce zvučat će ovako. To C na drugoj žici prvi prag, prvi prst, ton E na prvoj žici, otvorena pozicija. Kao što vidite, imamo dva intervala, veliku i malu tercu. Velika terca se hvata prvim i drugim prstom, ili sa dva susedna prsta, zavisi od situacije koja vam je zgodna. F, A. Oko portala učenjedaljinu.com smo izabrali i ispredavali sve neophodno gradivo za polaganje prijemnog ispita. Sve za prijemni na učenjedaljinu.com. E sad, dobro, kao idejni tvorac ovog metoda, ovog sistema, koliko možete da nam kažete, koliko je pouzdano, koliko mogu roditelji se osloniti na ovom? Na ovom? Do sad nismo imali za ove dve godine nikakve zamerke. Doduše, zavisi od motivacije deteta. Znači, u ovom trenutku dosta zavisi od motivacije deteta i roditelja. Znači, gradivo je dostupno 24 časa sa bilo kog digitalnog uređaja, čak i sa novih televizora. Ovih može da se pretraži, da se dođe na sajt učenjedaljinu.com. I tempo rada zavisi od deteta. Ili možda od roditelja, tamo gde roditelj pritiska dete, ali deca već osjećaju potrebu. Naravno, odlični i vrlo dobri đaci, oni žele da upišu neku prestižnu gimnaziju ili školu i već su motivisani. A ovo bi trebalo da im maksimalno pomogne, olakša. Pri čemu je to još uvek samo jednosmjerna komunikacija, znači materijal video je tu, oni klikom pokreću šta žele da nauče, vraćaju napred-nazad i oni pokreću i te testove koji postoje. Spremamo sistem i za potpunu interakciju. Nadamo se da će biti već za mjesec dana u praksi. Probat ćemo prvo sa nekim besplatnim časovima da vidimo kako to funkcioniše i nadam se da ćemo već za ove prijemne, ove godine imati mogućnost da ponudimo uživo deci
A recite mi, je li ovo samo za prijemne ili može da bude pomagalo, recimo, časizme, matematika, bau. Ali, dosta mojih prijatelja, njihova deca odatle uče, jer još uvijek nismo odvojili... Ako je neko šesti, peti razred? Može, ima 80-85% gradiva. Ima, to je po lekcijama složeno, po poglavljima, po lekcijama. Još, ali ćemo 1. septembra imati odvojeno sve, dosnimit ćemo što je potrebno, znači za peti, za šesti, za sedmi, za osmi razred, svih ovih sedam predmeta. Svih sedam. I prva godina gimnazije će imati matematiku, fiziku, hemiju, biologiju i vidjet ćemo za jezike koje ćemo strane, vjerojatno engleski, nemački i ruski, zašto da ne? Ruski, obavezno. Ruski, engleski, vi već svi znamo, čim se rodimo znamo engleski. Znači, ideja je da, ima, da stalno postoji ovaj sajt kao podrška tokom cele školske godine, ne samo za prijemnje. To je neka ideja i da se stalno dodaju sadržaj i da se stalno povećava ponuda nastavnika, profesora koji žele da ponude svoje usluge na našem portalu. Ići ćemo da pogledamo sada napolje, izlazimo da pogledamo vremensku prognozu, ako imamo, sad ćemo to saznamo. Ako imamo, bit će dobro da pogledamo i da uključujemo posle toga našu Galastu, da čujemo kakav je današnji izveštaj. Imamo. Prote? Uzor vremenske prognoze, saobraćeno preduzeće Lasta. Više padavina očekuje se u centralnim, južnim i istočnim krajevima. U jugozapadnoj i centralnoj Srbiji i u Banatu, a sutra u južnoj, centralnoj i istočnoj Srbiji očekuju se obilne padavine sa ukupnom količinom od 20 do 40 litara po metru kvadratnom, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Na Savi kod Jamene, Sremske Mitrovice i Beograda vodostaj će 7. i 8. marta, prevazići granicu redovne odbrane od poplava, a kod Šapca granicu vanredne odbrane. Narednih dana na Dunavu, od Slankamena do Smedereva, vodostaj će se kretati iznad i oko granica redovne odbrane od poplava, navodi se u hidrološkom upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U utorak će doći do postepenog razvedravanja i prestanka padavina. U sredu i četvrtak stiže nam novo naoblačenje s kišom, prvo na jugoistoku. Zatim promenljivo sa čestom pojavom kiše i temperaturom oko prosečnih vrednosti za ovo doba godine. I draga Lasta na vezi, kažu, izvolite. Alo, dobar dan vama i vašim gledalcima. Lasta danas vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da će u linijskom saobraćaju biti uključeno 538 vozila, a planirano 5344 polazaka. Do samog uključenja prema pristiglim informacijama od naših dispečarskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja i kašnjenja. Za danas nismo predvidjeli bez polaske. Što se međunarodnog polaska tiče, danas smo isprave Pariz, Poreč, Beč, Split, Ljubljana, a dolazi Göteborg, Cirih, Pariz, Rijeka. Za dodatne informacije o polascima, dolazimo autobusa koji u cenama karata naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 334-8555. Dežurna ekipa Info centra svim vašim gledalcima želi prijatelj dan putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdečan pozdrav iz Infocentra Laste. Zaista hvala od srca, ovo je vrlo koncizno, pametno, vidite kako čovjek to lepo radi. Idemo našu mantru, uđemo u auto, šta radimo, da čujem? Tačno, vežemo se, tako, onda, svetlo palimo, logično, zato što je bolje da nas vide nego da nas ne vide, ne da bi mi videli poslučno, da. Stavno to mi nekako objašnjavamo. Pogledamo da su i ovi pozadnji se vezali, jer oni su mnogo opasniji nego vi naprijed, to znate. Sada je tu neka matematika ide, masa puta ne znam ja šta, ali tako je, bravo. Da bi smo izbjegli tu strašnu crnu fiziku. A hemija poslije kad se to raspline sve. Nećemo da se rasplinemo, vodite računa, ovako vas molim, vodite računa, ostavite sve brige van kola, to uvijek ne propuštamo tu priliku da kažemo. Jel, vozite? Mi se samo vozimo s nekim. A tako? Da. A sada, ali imaš ti neku želju da položiš uskoro? Pa, za sada ne, kad dođe vreme, nisam još razmišljao o tome. Kako dobro, deca. Au, kako ste vi fini. Kako su sada... Moramo da ih pitamo sad, kakva su sad takmičenja pred vama, kada će opet nešto ovako da zasvetli, da je teško da je baš doneti?
Pa sada nam je na redu ovo naše, da kažem, obično takmičenje koje organizuje Srpsko hemijsko društvo. Prvo idemo okružno, pa republičko, pa ide Srpska hemijska olimpijada. Ove godine se Svetska olimpijada održava u Gruziji. Opa. I bira se 4 člana tima koji će ići tamo. Prošle godine je jedan naš drugi škole, Miloš Grubor, osvojio srebro, tako da on je prvi iz naše škole koji išao na neko takmičenje iz hemije, tako da nadamo se da ćemo i mi njegovim stopama. Kažu da je namerno osvojio drugo mesto, zato što je onaj pehar bio toliko težak da je onda, kad je vidio što treba da cimbači sa sobom... Da, to je bilo na Srpskoj hemijskoj olimpijadi, to jeste. I ona je jedva mogu da se drugo mesto, mislim da ga kaže, mogu da to lepo lagano da nosi. Naravno sa šalim. Izvoli. Kaži ti šta ti planiraš u tom smislu? Takođe isto... Teško je izboriti mesto u reprezentaciji. Yes. Ko je selektor? Pa... Profesor, jel? Profesor koji organizuje takmičenje. Da, mislim... Na osnovu rezultata testa se izabere. Tu nema. Izabere se četvoro ljudi, ali ukupno iz drugog, trećeg i četvrtog razreda. Dakle, konkurencija je ipak velika, tako da... Kao američki sprinter, ono, ko nije pobedio u Americi, ne može da ide na olimpijadu. Da. Ko ne može da pobedi, da, naravno, tačno. Tako da... I nije lako izboriti se za mesto, a da ne pričam o svetskoj olimpijadi, ali eto, mi se nadamo da... Kad ćete, to smo čuli, tako, da. Svetskoj olimpijadi. Ćete nam ja se javiti? Pa ćemo. No, ozbiljno, ostavit ćemo broj telefona odavde ovaj, naše producentkinje, pa da... To je bilo divno, ovako jedno fono uključenje, kako se to pravo popularno kaže. Još nam i stavimo one sličicama kao naši dopisnici, naši reprezentativci. Da, bilo bi lepo. Da, bilo bi lepo. Sjajno. Da kažem ko je sve bio ovako, ko sve osim vas stoji za ovakve priče. Videli smo direktora vašeg direktora matematičke gimnazije koji svojim autoritetom zaista daje veliku podršku ovom projektu. Slažem se, je pomoć velika od njegove strane, već kad vide da je njegovo ime unutra, odnosno da je on, i drugi profesori su lakše pristajali na saradnju, a kompletan spisak i sve o njima možete naći na sajtu učenje.com na strani o nama. Učenje na daljinu, tačka, ako nemojte polako da... Pa. Ne mogu da razumeju, znate, učenje na www, učenje na daljinu, tačka, komada ovo www je postalo... To se više i ne mora kucati. Ne mora kucati, automatski to ide gde treba. Da. Ovaj, i također lista saradnika sa kojima sam zajedno to... koji su u stvari izneli sav posao. Moj posao je bio samo da organizujem. Dobro ste to organizovali, koliko vidim. Da. Recimo, Vladimir Filipović je profesor na matematičkom fakultetu. Njegov kolega Aleksandar Kartić predaje i u matematičkoj gimnaziji i na fakultetu. Još kolega njihov, Igor Halilović. Oni su zaduženi za programiranje svog koje je potrebno. Je pomagao neko od ove talentovane deci? Na sajtu, u vezi programiranja. Da, u vezi svega ovoga. Pa do sada nije, ali mislim da će biti posla i za njih ako se budemo razvijeli. Pa zato što su oni tu, oni su ta zainteresovanost, oni su ciljna grupa, ne možda baš oni, ali njihovi vršnjaci. Slažem. Pa onda njihovo iskustvo mogu da budu i takako dragoceno u smislu kažu, znate šta, ne bi bilo možda loše baš ovo ili baš ono. Ili baš nemam pojma o čemu pričamo, da. Da se nešto kao u fazonu opšteno, baš ovo, baš ono. Šalim se, naravno, malo, ali nek mi bude oprošteno, ali vrlo je ozbiljna priča, dragi moji. Danas smo imali tu priliku, sada da ne pogrešim, tvoje ime sam za malo, odnosno tvoje sam ime opalio, rekao sam Nikoleta, šta sam ti rekao? Nikoleta. Nikoleta. Ja ću te zvati Nikoleta. Dobro. Tad je nikad, jeste možda neko, a nije? Nije. Dobro, Ana Marija Nikoletić, Ana Marija Nikoletić, treći razred matematičke gimnazije, Damjan Čubraković. Tako. E, ako si nekad vidio ti neko ovako napisao ime, ČPH. A to je prvi put. To je stiglo SMS-om iz matematičke gimnazije, tako da... Čubraković ti. Ti si Ana... Dobro. Dakle, Ana Marija Nikoletić i Damjan Čubraković. Pred vama jeste budućnost, molim vas da... Molim vas da ostanite u Srbiji. Odmah vam to kažem. Molim vas, ostanite. Ili ako negde odete... Na dalje usavršavanje, vratite se ovde, ovoj našoj zemlji je zaista potrebna ovako snaga. I investirajte ovde. Naravno će da to rade, oni kada urade to što treba da urade, ta investicija nema cenu i ne bi trebalo da se to na taj način vrednuje. Zato vam kažem, evo, moj apel jeste ne samo vama, nego svoj toj našoj talentovnoj deci. Hvala vama što ste ih doveli. Hvala, to je hvala vama što ste došli sami, vas ne mora niko više dobiti. Ovo je taj pehar, bit će ih još mnogo i većih i težih i zlatnih, po pravilu dijamantski, kako god da to kažem. Idu vesti i onda, naravno, ovde će biti gospodin Dejan Vuk Stanković.